Kakav je učinak međunarodnog rezidencijalnog mehanizma naslednika Tribunala za ratne zločine u Hagu? Za sudije, tužioce i većinu zapadnih država odlično je radio, što pokazuje i konačna presuda generalu Ratku Mladiću. Za predsednika Srbije Aleksandra Vučića i ruskog predstavnika to je nastavak sumraka međunarodnog prava. Kakav utisak je ostavila rasprava na sednici, to pitamo ambasadora Srbije u Vašingtonu, njegovu ekscelenciju Marka Đurića. Gospodine Đuriću, dobro jutro, odnosno dobroveče. U Vašingtonu je sada 1:10 iza ponoći. Hvala vam najlepše što govorite za ovaj program. Kakav je utisak ostavio govor predsjednika Vučića? Ono što je on između ostalog rekao jeste da mu se čini da je Haški tribunal postojao samo da bi sudio Srbima. Dobro jutro vama i veliki pozdrav svim našim gledalcima iz prestonice Sjedinjenih Američkih Država. Predsednik Vučić je, rekao bih, juče u Savetu bezbednosti u Njujorku doslovce upalio svetlo, iznevši čitavu plejadu činjenica, dakle, brojke koje se odnose na 1138 godina robije na koju su Srbi osuđeni, srpski politički i vojni lideri osuđeni, a da za isto vreme niko ni od hrvatskih, ni od muslimanskih, ni od albanskih lidera i komandanata nije osuđen ni za jedan zločin protiv Srba pravosnažno. Činjenice koje se odnose na selektivni pristup i na odnos prema ovog rezidualnog mehanizma, prema osuđenima, sve ono što je izneto vezano za stavove međunarodne zajednice prema raspadu bivše Jugoslavije, ali i direktan odgovor zlonamernima u regionu koji bi želeli da Srbiju drže u večitoj poziciji žrtve. Dakle, Srbija danas direktno gleda svima u oči, govori otvoreno i o lošim stvarima koje su se dešavale. Predsednik Vučić je jasno i nedvosmisleno osudio zločine koji su počinjeni naše ime, ali Srbija ne dozvoljava da bude gažena. Srbija je danas zemlja koja sa puno samopouzdanja, nošena ekonomskim i političkim razvojem, jasno govori o svojoj istoriji. I izuzetno je važno, bez obzira na to što je bilo jako mnogo glasova koji su želeli da stigmatizuju ne samo Srbiju, nego ceo srpski narod, lupajući etikete, što je juče ostalo za istoriju zabeleženo to da Srbija nije pognula glavu i poruka predsednika Vučića da zaista nemamo razloga da idemo pognute glave, da možemo svakome da pogledamo u oči, da treba da dižemo visoko i uspravno naše glave, je veoma snažna sa ove sednice. I mislim da pre svega argumenti koji su izneti, dakle gole činjenice, brojke, statistike, podaci koji govore o ne tako sjajnom učinku ovog mehanizma, ali i saradnji Srbije sa istim i želji Srbije za normalnim odnosima u regionu govore snažnije od bilo čije mržnje ili loše volje. Čini nam se, gospodine Đuriću, da su to nekako shvatili i u samom Njujorku, u Ujedinjenim nacijama. Naime, dosta je trajala ta, da kažem, borba, pod znacima navoda, predsednika i njegovog tima iz predsedništva da mu dozvole da se online uključi. U nekom trenutku je čak bilo reči da će možda i otići u Njujork na jedan dan. Međutim, na kraju ipak učinjen izuzetak. Aleksandar Vučić bio je jedini koji se online uključio u ovu sednicu. Pomenuli ste izuzetno važnu stvar koja ima dva aspekta. Jedan aspekt je da je predsedniku Srbije zaista učinjena čast i napravljen je jedan svojevrstan diplomatski izuzetak gde je njemu omogućeno da se online uključi i obrati sednici Saveta bezbednosti, da učestvuje u diskusiji, da replicira. Dakle, Srbija je u formalnom smislu uvažena od strane Saveta bezbednosti i to je jedan veoma značajan aspekt koji govori o tome da je i u najvišem telu svetske organizacije ugled Srbije prisutan, značajan i svakako nije manji nego što je bio u prošlosti. A drugi veoma značajan aspekt o kome se možda suviše malo govorilo i sinoć, a nadam se da će više o tome biti reči danas, to je činjenica da je Srbiju na toj sednici predstavljao predsednik. Dakle, za razliku od nekih ranijih perioda, nekih ranijih godina, kada je Srbija bila i blaćena i stigmatizovana i napadana, a njeni tadašnji rukovodioci su se sakrivali i nisu želeli da izlažu sebe potencijalnoj kritici međunarodne političke javnosti. Nisu želeli da sebe lično izlažu pritiscima, nego su na takve sastanke birali da ne idu,
da šalju činovnike, službenike, najniži nivo, da se sakriju gde god su mogli, kada god je neki važan istorijski trenutak. Predsednik Vučić je išao u susret događajima, on je insistirao ne da se ne sakrije, nego da se pojavi tamo, da svima u lice kaže šta su činjenice, jer Srbija nema šta da krije. I ovde u Vašingtonu, i u Moskvi, i u Pekingu, i na svakom drugom mestu mi imamo jednu istu politiku. Ta politika je politika uspravne Srbije, politika Srbije koja sarađuje sa svima, želi dobre odnose sa svima, ali Srbije koja neće i ne prihvata da ćuti i da bude jedina okrivljena za sve ono što se dešavalo na području bivše Jugoslavije. Gospodine Đuriću, kakav je na vas utisak ostavio govor ruskog predstavnika koji je sumrakom međunarodnog prava nazvao NATO bombardovanje i ubijanje civila, novinara i članove kineske ambasade? Na nas ovde u Srbiji je izuzetno snažan, zato vas i pitamo. Mislim da je veoma važno i na ovoj sednici to što Srbija nije bila usamljena, ne bih izdvajao pojedinačno sve one koji su Srbiji i na sednici i mimo nje uputili pomoć. Svakako da to izuzetno, izuzetno cenimo. Kažem, naš cilj i naš zadatak je da se borimo za Srbiju na svuda i na svakom mestu i predsednik Vučić je, mislim, to veoma argumentovano i ne štedeći se u političkom smislu, a opet nalazeći pravu meru, pravi ugao, šaljući poruku da je Srbija zemlja koja ne želi da se konfrontira, koja želi da sarađuje, koja ima i ekonomski i politički potencijal da to prevaziđe, za razliku od onih koji žele da stalno žive u 90. u prošlosti, dakle, da je našao upravo pravu meru. A činjenica da u tome nismo bili usamljeni u Savetu bezbednosti svakako jeste značajna, ali nastavit ćemo i da ovde i na svakom drugom mestu razgovaramo i sa onima koji imaju nešto drugačiji stav. Zato što nemamo pravo da odustanemo od borbe za istinu i da se pomirimo sa time da budemo stigmatizovani. Gospodine Đuriću, sve je završeno kasno popodne ili kasno sinoć po srednjoevropskom vremenu. Međutim, da li se u Savetu bezbednosti, ajde kažemo, čulo ono što je Aleksandar Vučić rekao, a to je da je Srbija isporučila sve svoje optužene, a da niko nije odgovarao za, na primjer, Medački džep, Bljesak, Koluju i da su svi optuženi i oslobođeni i da su mnogi koji bi takođe trebalo da budu iza rešetaka jučerašnju presudu i jučerašnje događaje iz Sjedinjenih Američkih Država pratili sa slobode? Svako onaj ko je želeo da sluša činjenice, ko je želeo da se upusti... Čuo bukvalno, ali da li bi moglo nešto da se eventualno promeni, da neko shvati ozbiljnost toga, da se možda preispitaju neke odluke? Ima li šanse za tako nešto? Mislim da ne treba očekivati previše od suda koji za 20-30 godina nije uspeo da, po našem dubokom uverenju, iznosim i nešto što je moj lični stav, dakle nije uspeo da doprinese pomirenju, izgradnju mostova u regionu, pa evo i ovo vam sada juče najbolje govori. Dakle, 26 godina nakon određenih događaja i 30 godina nakon početka krvavog građanskog rata, ponovo imamo od strane pojedinih političkih predstavnika ostrašćenu diskusiju koja politički narativ u celom regionu okreće od priče o saradnji i skreće na sasvim jedan drugi kolosek. Dakle, ne treba od toga previše očekivati. Međutim, želim da i građanima kažem da sasvim sigurno da to neće skrenuti Srbiju sa puta napretka, ekonomskog oporavka, unapređenja odnosa sa svima. Predsednik Vučić je to veoma jasno juče stavio do znanja, a oni koji žele da ostanu i da žive u prošlosti, neće takvim držanjem i takvim ponašanjem doprineti ni ekonomijama, ni ukupnim odnosima u regionu, ni dobrobiti svojih zemalja. Dakle, ne treba previše očekivati od njih. Što bi rekao Njegoš, nada nema pravo ni u koga da ubogaju svoje ruke. Na nama je da nastavimo da radimo na sebi, da se borimo za to da Srbija bude još uspešnija i to će biti najbolji odgovor svima onima koji bi želeli da Srbiju vide na kolenima, koji bi možda želeli i da stigmatizacijom, trajnim lepljenjem etiketa, žiga krivice i večne sramote, koji nije lepljen čak ni poraženim silama u Drugom svetskom ratu na taj način da se decenijama nakon toga samo o tome govori. Dakle, naš najbolji odgovor biće naš uspeh, naše prijateljstvo i naša želja za boljim životom i saradnjom sa svima. Ne damo na sebe
i nećemo odustati od Srbije. Hvala mnogo. Hvala gospodine Đuriću što ste se uključili u naš jutarnji program. I što ste ostali budni ovako do kasno, sad je skoro 1:30 u Americi. Laku noć i mnogo hvala. Mi ćemo se... Hvala, veliki pozdrav.